Dobar dan, dobri ljudi. Evo, cirkamo, dotrgnemo i čupemo, iskubemo iz zaborav, kao stidnu dlačicu iz bikini zonu, kod laku najskuplju iznosnu duplju, dlaku žujku iz buljku. Zamoljen sam da ponovim, vrlo rado, vrlo rado. Ispovest jednog, nije važno, sami će zaključiti. Sve je počelo onda kad za mene nije bilo mesta u obdaništu. Bio sam mali, ali vrlo svestan i odmah sam se učlanio u partiju. Tog momenta sam primljen u obdanište i za mene je počeo partijski život. U osnovnu školu primio me direktor, naš član, i poverio učiteljici, našem članu. Završio sam kao Vukovac sa svim peticama. U srednju školu primio me je direktor, naš član, i upoznao sa razrednim starešinom, našim članom. Bio sam odličan đak. Prijemni na fakultetu bio je prava pesma, jer ga nisam ni polagao. A i zašto bih, kad su svi dekani naši članovi. Studije su mi išle izvanredno, jer sam odmah dobio spisak profesora naših članova. Diplomirao sam pre roka i ujedno i magistrirao. Počeo sam da radim u odličnoj firmi kod direktora našeg člana i verovatno bih uskoro i sam postao direktor da mi se nije desila nesreća. Puklo mi je slepo crevo i hitno sam prebačen u bolnicu. To je trebalo da bude relativno bezopasna operacija, ali, nažalost, dežurni hirurg je bio naš član. Nisam preživao. Pozdrav za najlepšu bakicu. Vi slušate emisiju Cirkusem na Turbo Folk kanal. Jarak, jarugu, rov, rovče, jendek, šanac, brazdu, tranšeu, koju možete najti na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. Regionalni radio Belami. Pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, vrhovni komandan svemirske armije raspevanih belih anđela i glavni na nebesku tonsku kapiju, Miki Bukovac. Ja sam Mija Kulić, da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GM, GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelje ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi, Konstantinov konak na Vinik i akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac. Da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zajedanje. Pešić Invest, za svi koji brzo i kvalitetno žele. Brza hrana, lele, u Leskovac, preko put nov stadion i kod šop Đokića. Najvažnije biti originalan, a oni to jesu, znaj. Artik, vrhunski unikatni nameštaj, dizajn, Jocić. Braća, suptilni milicajci, sestre, puptilne milicajke. Radar Efendi, Radar Hanume, a i kamermani, što bi rekao da stavraci celosvetski priznati najpoznat. Milicajcolog, policajcolog, žandarolog, žacolog, pandurolog, pajkanolog, cajkanolog, murkanolog, manošlog, drotolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra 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 Rankovićevac i pra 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 Krcu naš, pra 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 pa opra, opra dobro. Ljubitelj, ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavala, simpatizer, navijač, fanatičan fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosa, dosad, mi, šes. Mi, 6.666.666, ovci i ćurani, guski, gusani, peradi, dlaka, ljuskani, krljuštari, puzuk, mizavci i ljigavci. Šta kažete da stavlja? Ko se oslanja na kramponi? Dobro se oslonio. Osim Pixija, on ne živi od toga. Potpuno bezbolno hiruški uklanjuju sve živo. Mladeži, bradavice, urasli nokti, masno tkivo. Poliklinika VS u Niš. Svi pravi gurmani odmah ima da guna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nozi, za gušu, una valina. Gazda Novica sa dva sina,
Nemoj da vas četka vara najbolje. Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Buši i seku tačnu dlaku. Mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku firma Dijamant vredi da se uštedi neka deo svetlosti uđe i u vaš dom. Svi vole da imaju sigurno i lepo ulazna vrata. Neli Epa Majstori ima za vas najbolji, najlepši alu i PVC paneli. Star alu PVC u Leskovac. Ako želite da imate gurmansku spomenu trajnu, svratite u etno kafanu Dušanov konak u Donju Jajnu. Braća Dimljene Srbi, sestre, Dimljene Srpkinje, Sunđani, Kvarcovani, Preplanuni, Čađevi, Kafeni, Kaki, Zatamljeni, Ladovina, Zamračeni, Nijansirani, Zagaziti, Koks, Ziftovani, Prikadeni, Antracit, Albino Srbi, Favela, Dagaravela, Đavela, Romski Četvrt, Gypsy Town, Cigojne, Becilk, Žitan, Ahondisman, Kvartiere Cingaro, Barrio Hitano, Cingani Kisinikija, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno. Moj beli druže prala mio, imam poruku za svi naši fuzbaleri za kondinciju. Svi da idu u teretani i da ga jedan na drugog dizaju. Širm otvrljela lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu, Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjuter, električnih skutera. Među prodavnice nameštaja Najhit, Salon Dit, Suleskovac, sa restoran i samo perionicu za kola. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 461 707. Postoje šumske vile, a ova je čisto domaća, nije strana, izve se Vila Jana u Veliku Kopasnicu, 4 km od star autoput. Znam da je Dragan završio potporni zid, treba da se rašaluje. Društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tut kako naši fuzbaleri, što rekla Duda Piroćanka na Przdor, Aca Piroćanac ispravio Przder ili Przderka i odavno smo postali brend u naš cirkuslendi. Ponišavo plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megakerci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrckamo, gezerišemo, fontanišemo, šliskamo, podšliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, prskamo, razprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, utogenišemo, tlampujemo, varničemo, šmelcemo, kurc slusujemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud. Ako vam neko kaže da je vaš količnik inteligencije, takozvani IQ, kao broj krampona na vaše kopačke, samo se nasmejte ko piksi. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu. U Evropi, od napred, ne u Rikverci koji se vraća od tud. Neko futbaleri. Za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, poseban pozdrav za Batanešu i svi ostali vredni šoferi i momci. Tamo je Pixi, ne ovaj Pixi, on je živio do Pixi, a normalno Igor i Babarače. I od kad nisam pozdravio braću seljaci, da ne kažem poljoprivrednici, ali sad ću. Gola je mi poseban pozdrav za Svetu zvanog Peća u Donju Jajnu. Njegovi su poznati kao Jerci, a pozdrav i za njegovi zlatni i vredni unuci Nikola, Mita, Voja i Nikolina. I specijalan pozdrav za svi u selo Šišince, vrlo blizu do Jajnu i do Leskovaca, posebno za Boba na silu, ne da ima kozji sir, nego čudo jedno, i pesma samo za njih. Jedno pitanje za svi, gde to ima obe tri, more četiri, mala pomoć, šta se rimuje sa Lal Vera, pa Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjuter, električni skutera, Home Center Vera, sve za svi, u prodavnice 4+4, 8 radnje da ih posetite, vreme zadnje, u Leskovac, Vlasotince, Vranje i sad u Niš.
odmah preko put glavnu poštu, telefon 064 80 33 922. I došlo doba da se nešto moderno tera, cela flota električnih skutera, 60 km vozenje sa jedno punjenje. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera, električnih skutera, telefon 064 80 33 922. Home Center Vera. I da vam kažem, daju svu robu na 24 meseci samo uz ličnu kartu i garantovano najniže cene na tržište, plus besplatna isporuka na adresu kupca, plus poklon za svaku kupovinu. I nešto skroz ekskluziva. Stigla je najnovija generacija Extreme Motori. To su elektroskuteri Hawk sa izmenljivu bateriju. Kvalitet pre svega, Home Center Vera. I od kad nisam delio nagrade, još od Doč. Pa da dem ja nešto normalno tuđe, tuđo. Tradicionalan srpski običaj, tuđe deli svoje ne daj. Kao vlast, razni humanitarni fondovi, nevladine organizacije. Ja sam se lepo demokratski dogovorio sa bata Zdravka da povodom srećno ispadanje na naši fudbaleri, oj, ma ko mi je ovo ubacio? Ja, ili treba ono SMS poruk da skupljamo za fudbaleri? Ne, nisu joj da. Da dodelimo dve mnogo lepe i originalne nagrade. Slušajte, toster za krofnice, brand Raf, vrednost 3000 dinara i toster za galete, brand Raf, vrednost 3000 dinara. Mašala, prvo nagradno pitanje, nagradu daje Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjuter, električnih skutera, toster za krofnice, brand Raf, vrednost 3000 dinara. Boja iznenađujuće lepa. Da se mi malo poprisetimo na neke izreke i poslovice, po princip dija stadoh ti produži, ja počnem, vi će svršite. Kako glasi jedna naša stara poslovica ili izreka, a radi se, kako se kaže, kad neko umisli da može mnogo, al mrk. Ajmo, uzmite onu stvar u ručicu, nije vibrator, zove se telefonska slušalica ili crna paljka. I ko pre devojci samo nju upada, što rekla Goca, njegovo i pepče, koji prvi do sladoleđiku, taj će lizne. 257-122, pozivni za Niš 018. Kako se kaže kad neko umisli da može mnogo, ali mrk? 257-122. Postoje šumske vile. Dragane, pojačaj tamo razglas u kopasti. Postoje šumske vile, ova je čisto domaća, nije strana. I zove se Vila Jana, ispred Grdelicu, u Veliku Kopasnicu, 4 km od star autoput. Vila Jana, sa 32 deluxe apartmana. Mogu komodno da stanu 100 gosta, a sala za proslave možda primi čak gosta 300, a tu su i tri bazena gde je voda izvorski čista, plus veliki parking. Vila Jana, u Veliku Kopasnicu. Telefoni 063-344-480 i 065-27-46-647. Dakle, da vam samo kažem da je počela sezona kupanja, a tu su i sportski tereni i zbog dušmani i oni znani i neznani. Ovo je priča o fantastičnoj Vili Jani u Veliku Kopasnicu, raj za odmor i rekreaciju. Vila Jana u Veliku Kopasnicu, telefoni 063-344-480 i 065-27-46-647. Vila Jana, i oni samo da vam kažem vrše, noću rade da ne bi danju smetali na gosti. To su bre. 257-122, velika nagradna igra, Home Center Vera, da vidimo ko će da osvoji toster za krofnice. A kako se kaže kad neko misli da mnogo može, ali znate to već, znači kod nego, ali 257-122, pozivni za Niš 018, nešto skroz novo i veliko, puno sa robu, kop čelinje, sać, salon namještaja Dits, sve čisto domaće. Ako nešto vredi da se vidi i poseti, a radi se o tome kako se kaže za nekog, kad neko umisli da može mnogo,
ali, ono je tri tačkice čuveno srpsko, ali, ajmo, 257122 da vidimo ko će da osvoji toster za krofnice, prelep, iznenađujuća boja, a, lele što je dobro, lele što je ukusno, lele pa još jeftino, ba svi koji su probali vele, najbolje je brza hrana kod Lele, u Leskovac, preko put nov stadion i kod Shop Đokića. Brza hrana Lele, sve sa roštilj, a posebno specijaliteti za naručiti i na adresu doneti. Telefoni 063 83 73 101 i 062 48 80 88. Pljeskvica Bucka, ala Leskovčani. Ako me je golemo milo, ima porodična pljeskavica u pogaču od kilo. Dakle, za svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana Lele. U Leskovac, preko put nov stadion i kod Shop Đokića. Telefoni 063 83 73 101 i 062 48 80 88. Brza hrana Lele. A da vidimo ko će to brzo da osvoji toster za krofnice. Brand Ram, vrednost 3000 dinara. Samo treba da kaže kako ide naša stara posledica ili izreka. Nema na internet, nemoj da tražite. Možda nađete, ali drugo će nađete, ne znam. Kako se kaže kad neko umisli da može mnogo što to, da li mislimo mi novi naši futboleri ili no nešto, da li misli, može mnogo, ali svalim što bi se reklo, ono mrk cvrc. Svi vole da imaju sigurno i lepo ulazna vrata Nelly. E pa majstori, ima za vas najbolji, najlepši alu i PVC paneli. Plus štite od vrućku i od stud, a izgledaju kao da su iz Hollywood. A više neće imati ni muku sa spoljašnu buku. Firma Star Alu PVC. A kude? Odmah na ulaz u Leskovac. Star Alu PVC i telefon 065 86 555 65. Veliki izbor ukrasni paneli i profili izrađeni od prvoklasni materijali koji bukvalno nemaju vek, a okovi za stolariju tek. Sve vrhunsko, isporuka tačno na vreme i izuzetno niske cene. Firma Star Alu PVC i telefon 075 86 555 65. Pozivni za Niš 018, da vidimo ko će da osvoji toster za krofnice, prelep toster za krofnice. Halo, dobar dan. Dobar dan, Batamio. Vaše ime? Vujadin, Vujadin pesnik Baličevac. Vujadin, Vujadine. Ajmo da vidimo kako ide naša stara posledica ili tizreka za nekog ko, neko misli da može mnogo, ali... Pa, nešto te slabo čujem, prijatelju, može da ponovite. A, poslovica, ja ponavljam tu poslovicu, od početka nagradno pitanje. Dakle, nagradno pitanje je, kako se kaže, za nekog ko umisli da može mnogo, kako se ta, kako glasi naša stara poslovica ili ti izreka? Mnogo je lepa. Ima 1, 2, 3, 4 reči. Pa ne znam da je moćan, da je svemoćan, da je umetan. Dobro, to je ovako, onako opis. Ali ne mogu da potrebim tu pravu. Vujadine, razmislite pa zovite opet, jel važi? Ajde, živ bio Vujadine, pozdrav. Oni ne pakuju rtiju mesa i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković, mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa. Klasičan mesarski mlin, ovo namerno naglašavam, stočna telesa. Klasičan mesarski mlin u Navalin. Obaljav i goveda i telci, i ovo naglašavam, obaljav i goveda i telci, i za crnci i za belci. A veprovi prasice pretvara u nekoliko vrste kobasice, pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci i čereci na rez sa svem koski i bez.
I svi pravi gurmani odmah ima dugu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice su u Leskovacu, Ivana Milutinović i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016 732407. I njihova parola glasi: klin si izbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković, telefon 016 732407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina. Dakle, namjerno sam vam naglašavao neke reči, podvlačio neke reči, što bi rekli na ove velike televizije, highlightovao sam ih, jer imaju veze sa prvo nagradno pitanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dragan Stevanović. Dragan odakle? Iz Tešice. Iz Tešice. Dragane, treba li ovaj toster za krofnice? Mnogo lepo. Kako da ne, za dječicu. Korisno. Unuci, pravunuci i tako dalje. Ima. Kako ide dalje ova poslovica? Ima 1, 2, 3, koliko sam rekao? Rekao sam malo pre 4, 5 reči ima. Pa jedna reč usput, ako je to, ima ih više do duše. Da čujem. Ali ja bih za onu srce hoće, a dupe klokoće. I ta je dobra. Dragane, zovite opet, očigledno znate više poslovica. Pozovite opet slobodno. Vas i pozdrav. Živi bili. 257-122, pozivni za Niš, 018, dakle evo, lepe poslovice. Ako ste slušali onu reklamu malo pred, dva puta sam ponavljao neke stvari koje imaju veze sa rešenjem ovog nagradnog pitanja. A nagradu daje Home Center Vera. To je toster za krofnice brand Raf, vrednost 3000 dinara. I da vam kažem da ekskluziva najnovija generacija Extreme motora, to su elektroskuteri Hawk sa izmenjive baterije. Pre svega kvalitet, broj 1. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Vaše ime? Nenad. Odakle zovete Nenade? Iz Niša. Nenade, treba li vam toster za krofnice? Pa, hvala Bogu. Pa da otvorite jednu tezgu, onako, pored šeiri tamo. Kad su, tako mislim, kad su... Sad bre, koncert ima po Niš mnogo ovamo. Možete zaraditi. Nenade, kako ide ova poslovica? Ima 5 reči. Jedna nije reča. Uhvatio Boga za onu stvar. Ja, da počeška malo neko čisto. Da. Nenade, zovite opet. Hvala ti. 257-122, pozivni za Niš, 018. Ajmo, dakle, idu ono malo pre, Draganje, mnogo lepo, isto. Treba se pamtite naše poslovice. Mnogo, sve su se pokazale ko tačne. 257-122, pozivni za Niš, 018. Nešto vam smeta na lice ili telo? E, onda oni stupaju u delo. Poliklinika VS u Niš. Potpuno bezbolno, hiruški uklanjuju sve živo. Mladeži, bradavice, urasli nokti, masno tkivo. A za da se takvi problemi reše, potrebno je vrhunsko znanje, a hiruzi iz Polikliniku VS vam garant vraćaju izgubljeno samopouzdanje. Telefon 065 350 29 24. Poliklinika VS u Niš. Sve što čini da ste tužni jer vam smeta i mislite da ste ružni, oni za malu sumicu brišu kao sa gumicu. Poliklinika VS u Niš. Telefon 065 350 29 24. Poliklinika VS u Niš. Da vidimo ko će da osvoji toster za krofnice. Halo, dobar dan. Dobar dan, gospodine Marjanoviću. O, gospodine Marjanoviću. Ajdemo, gospodine Marjanoviću, ima li neka izreka koju ste vi zapamtili? Ja mislim da nešto, džabe se trti kad ne zna. Džabe se trti. Uj, pa ono... E sad zavisi, ako je na gej paradu, tu se ništa ne zna, veto. To ne bi bilo džabe trten. Ne bi. Bio bi džabe trten. Kaže, nogi u vodu, dupe na tinju. Da, e, tačno, da. Kozmar, ali oni ne žive od toga. Da. Oni ga. Tako. Zovite, zovi opet Kozmar, meni je oco, slobodno. Nema problema. Važi, pozdrav.
257-122, pozivni za Niš 018, eto vidite, džabe se trtu. Nema ono ni trtenje, nema više džabe, nema, to se sve plaća, to sve košta. Precizno bušenje i sečenje bez kršenje, sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku, tačno u dlaku. Mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, od 15 do 800 mm. Firma Dijamant, super bušku i super secku za beton. I telefon 065-99-00-300. Dijamant, super buško i super secku za beton. I telefon 065-99-00-300. Dijamant. 257-122, pozivni za Niš 018, halo, dobar dan. Dobar dan, bata Mio. Evo, setio se Vujadin. Vujadine, ajmo Vujadine. Da nije možda moćan? Moće, ne, ne, pet reći ima. A prva je, u stvari nije reč, to je od. Tako se kaže, od. Pa dalje kako je, sad ću ja da pomogu. Evo, mogu i drugu reč da kažem. Miki, da kaži mi drugu reč. Od jednog, e sad idemo još tri reči. Od jednog, kako dalje? Od jednog pravi dva. Vujadine, razmislite još jedan put. Pa zovite. Ma se mi pričam jednu pesmicu, more, pa se postavim. Kasnije ćemo posle nagradne igre. Živ bio. Kasnije, kasnije. Ajmo 257-122 da vidimo ko će da osvoji toster za krofnice. Brand Rav, vrednost 3000 dinara. A kaže od jednog, pa onda još tri reči. I ko pogodi te tri reči, osvaja toster za krofnice koju poklanja Home Center Vera. 257-122, pozivni za Niš 018. Ajmo da vidimo dok smo mi, bre, dajmo radost, bre, neko futbaleri, mi radost donosimo, bre, da se tako kaže, radost, pa da vam je, radost. 257-122, pozivni za Niš 018. Sad ćemo da vidimo ko će to da osvoji. Toster za krofnice nema, otkazao. Mislio nešto, pa dobro, pa sad, pa dobro, nema, možda će da se priseti umeđu vremenu, evo, predomislio se, možda se setio, da vidimo, nema veze s naši futbaleri, dakle, nemojte uopšte, halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Vaše ime? Dragan, izmišljam. Dragan, pa ko Pixi? Dragane. Pa, Dragane. Kažite. Jel vi živite od fudbala? Pa, pomalo. Pa. a ovaj što, on ne živi od to, kaže. On ne živi, on živi. Zamisli, samo cel život samo fudbal igra i ne živi od to. I ne živi od toga. Ne, verovatno da čovjek prosto... Da, to, da. Ali dobro, ajde sad. Dragane, da čujem. Pa, ko će igra? Prva je danestorica. Pa evo, od jednu budalu pravi dve budale. E, dobro, idemo dalje. Idemo, Dragane, zovi to opet slobodno, važi pozdrav, eve, krenuli smo, dakle, od jednog, pa ide dalje. Ovo više vuče sad, ove naše posljedice izrike, umešane su malo i neke životinjke, dakle, nisam džabe govorio, slušajte, naglašavao sam neke reči u reklamu za mesaru Marinković. 257-122, pozivni za Niš 018. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj, i stoleraj, pa fasade na kući zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpuno zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logo s trgovine, plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Nalaje se odmah preko put Makovu pumpu, drugi u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, treća preko put glavni ulaz u Pantelejsku crkvu, a stovarište je pored kružni tok od Kafe Dom. Telefon 018-45-60-977. Logo s trgovine, plus imaju laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcije, stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal. Bukov peleti, drveni ugljeni briketi, M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine.
sve za gradnju. Kupite u Logos radnju. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. O, evo, prvo žensko, prvo žensko. Prvo pa muško. Prvo pa žensko. Kako se zovete? Zovem se Žaklina. Žaklina, dobro. Da, sad smo u okolini Nisa pa slušamo ova... A, vozite se ili da, se ne vozite? A, vozite se. Da, da, ništa, vozimo. Poklon stiže na kućnu adresu preko brze pošte, ako pogodite. Vasi. Ajde, Žaklina. Da nije od jednog pevca devet jela. Jao, tu smo blizo. Blizu, znači, vrućko, a blizo. A vam u onoj reklami nisam pominjao pevce nego nešto drugo. Ako ste pasljivo slušali od početka. Pa jesmo. Inače slušamo Belami radio. A pa normalno. Pa... Ali dobro, nije sad... Žaklina, mnogo je blizo. Žaklina, razmislite, ovo je malo krupnije od pevca. Dakle, da nije od jedne spinje, ne. Ajmo dalje. Još veće. Da nije od jednog vola. Od jednog vola? Da. Jedna šta? Kad se odere? Da, pa rekla sam od jednog vola. Od jednog vola jedna? Od jednog vola jedna. Kad se odere? Kad se odere šta? Koža. A, bravo, Žaklina, ma znao sam da zna. Ma znao sam. Parkirajte se za svaki slučaj zbog uzbuđenja, nemojte da vozite. Dakle, od jednog vola jedna koža. Ne može. Jedna koža, da. Tako je. Žaklina, prezime. Žaklina Jovanović. Jovanović. Adresa? Ulica Nikole Tesle. Nikole... Tesle, broj? Nikole Tesle, 8/3, to je Zemun. 8/3? Da, dobro. Zemun. Zemun. Zemun, da. E, ovako, Žaklina, ostanite na vezi i dajte Mikiju broj vašeg mobilnog telefona, jer će nagrada da vam stigne direktno na kućnu adresu. Da bome, dobili ste toster za krofnice. Super, hvala vam. Žaklina, ostanite na vezi i dajte Mikiju broj vašeg mobilnog telefona. Važi, vam puno. Pozdrav. Pozdrav, tako dobro, prijedno. A mi ćemo da pustimo jednu pesmu za Hotel Park Boža Andrija, Aca i Peca i za porodicu Bukovac za Slavicu i Bratislav. Vi vrlo pazljivo slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a u toku velika nagradna igra Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera, električnih skutera, poklanja jedan toster za galete, brand RAF, vrednost 3000 dinara, boja vrlo iznenađujuća. A pitanje ima veze sa vrhunska muzička ostvarenja. Nije Goran Bregović, nije ovaj Joksimović, slušajte pažljivo. Koncentracija. Načuljite uši i utišajte dete ako pišti i vreka, turite mu cuclu u usta, ako pa komšika pišti, turite mu... Dakle, slušajte i onda da mi kažete poslije na šta vas asocira ovo što ćete da čujete. Tako, igraj bre! Igraj bre, sada! Ajmo, nosi je! Nosi je! Ajmo, Dragane! Pa, Dragane! Na šta vas asocira? Na koju pesmu vas ovo asocira? Ko pre devojci? Samo nju pada što rekla Goca njegovi bepče. Koj prvi do sladoleđiku taj će i lizne? 257-122, pozivni za Niš, 018. Slušajte nagradno pitanje. Tako, igraj, bre! Igraj, bre, sada! Ajmo, nosi je! Nosi je! Ajmo, Dragane! Pa, Dragane! 257-122, halo, dobar dan. A, nema niko. Ajmo da vidimo, dakle, na koju pesmu vas asocira ovo što ste čuli. Dakle, treba samo da pogodite na koju pesmu vas asocira ovo što sam čuli. Nema veze, nije, orlovi rano leteju. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Zoran. Odakle? Zoran iz Grgorod.
iz... Okolina Lebane, da. Okolina Lebane. Zorane, ajmo, na koju pesmu vas ovo asocira što ste čuli? Ajde kući, Dragane, vaditi se večera. A, lepo, lepo. Zovite opet slobodno. 257-122, pozivni za Niš 018, da čujemo nagradno pitanje. Tako, igraj bre! Igraj bre, tada! Ajmo, nosi je! Nosi je! Ajmo, Dragane! Pa Dragane! Ako želite da imate gurmansku uspomenu trajnu, svratite u etno kafanu Dušanov konak u Donju Jajnu. Rolovana junetina, rebarca, mućkalica, repovi, ribice i čorbice. I kad jedanput odete tamo i probate jela sva, ta će vas tera da dođete pa. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajnu. Telefon 064 10 83 915. Znači, da bi u gušu ekstra domaći specijaliteti metno, tu je Dušanov konak kafana Etno u Donju Jajnu. Sve je kod njih vrhunski prvoklasno, sočno i slasno, a ima i da se popije, da se pun stomak umije sa original domaća vina i rakije. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajnu. Telefon 064 10 83 915. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajnu. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da vidimo, na, da vam pustimo opet ili ste čuli? Nema potrebe. Nema potrebe. Kako se vi zovete? Oliver. Oliver. Olivere, na koju pesmu vas ovo podseća? Da nije ona Požuri Dragane, Dragane. Dobra asocijacija, ali ima još. Znači, ima veze. Hvala Bogu. Tako, igraj bre! Igraj bre sada! Ajmo nosi! Ovo onda verovatno na Pixar. Dragane! Pa Dragane! Ali on ne živi od toga. Ne živi on od toga. Oliver, zove to opet slobodno. Živi bili, pozdrav. 257-122, pozivni za Niš 018. Vidimo ko će do svojih toster za galete. Poklanja Home Center Vera. A, mnogo lepo. A vi samo treba da kažete na koju pesmu se asocira ovo što ćete opet da čujete. Tako, igraj bre! Igraj bre tada! Ajmo nosi je! Nosi je! Ajmo, Dragane! Pa Dragane! Dva, pet, sedam, jedan, dva, dva, pozivni za Niš, 018. Kaže, toster za galete. Bože, slatki, kako lepo. Kaže, ja ne živim od toga. Bože, slatki, cijel život igra futbol. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan, Nadica ovde. Nadica! Kako se bio? Nadica? Ona Nadica. Ta Nadica. Ja mislim da to peva ovaj Dragan Jovanović, Deo majstore pa ti si car. Deo majstore pa ti si car. To bi već bilo malo i ono, na preterali bi ipak. A nije? Nije. Nije, Nadice zove opet slobodno. Dobro, hvala. Važi, pozdrav. 257-122, pozivni za Niš 018. Dakle, imamo, to su taze. Malo pre su išle rane moje. Silvan Armenulić, rane moje. Međutim, mi smo ponosni na našu reprezentaciju, na naše orlove. Orlovi su... nisu, jednu su samo utakmicu izgubili. Šta pa mi tražimo? Samo jednu utakmicu su izgubili od tri. Grdno. Halo, dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog. O, Bog ti pomogao, kneže Pero. Ej. Od preko. Jel mogu ja ne, da pogađam? Ajde, pa kako da ne, pa svi mogu, slobodno. Znaš na što ovo mene podsjeća? Da čujem. Na onu pesmu iz našeg vremena, Bijelog dugneta, svi marš na ples. Moraju, bato, svi po naredbi moraju da počnu da igraju. Da. A ja sam mislio da ovo ples da će da se zameni ono marš u ples. Pa, marš u... pa sad, znaš, sve zavisi kako ko od taj ples doživljava. E, pa to. Ako doživljava oni... materinski, onda bi bio, jel tako? Ma da, ovako, i znaš, zavisi
ko upućuje to, ovaj koji tera na, na igru. Da, bome. Ili, ili kako to prima ovaj koji mora da igra. Da, tako je. I koji ne živi nisam, od toga. Pa da, sigurno nisam pogodio. Nisi, per. Ništa. Ništa, opet, opet ću da pozoveš. Može opet još nešto da ti padne na pamet. Može svašta, zato nosim člen. Pero, ajde, živ bio, pa se čujemo. 257122. Dakle, ima veze normalno. Kako? Ja, Miki, molim te. Tako, igraj bre! Igraj bre tada! Ajmo, nosi je! Nosi je! Ajmo, Dragani! Sva sreća što on ne živi u to. Nego nešto drugo, 257122, a što smo mi svi kao treneri, mi se svi razumemo u fudbal, a ne, a fudbal se igra zbog narod, ne igra se zbog njih, ne igra bez publiku kad ne igra za naj, halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Halo, dobar, halo, dobar dan, jel se čujemo? Kako da ne, fantastično. Želim da učestvujem u ovo nagradno. Može, kako se zovete? Emilija. Emilija, odakle zovete Emilija? Zovem iz Brestovca, između Niša i Leskovca. A, Brestovac. Tamo da, je da. Icko, Icko, naš DJ Icko iz Brestovac. Da, da, tako je. A, Emilija. Ja mislim da nije ona pesma o tecu Dragane moj. Jao, to je dobra asocijacija, ali nije. A, ima jedna isto... Sad će googlate vi sad na, na internet pa će da pronađete. Emilija, zove to opet, slobodno. Pozdrav, živi bili. Dakle, sad ćete vi da googlate i da nađete. Ali baš ima veze. Dakle, ovo, hvala Bogu, mi smo aktuelni, moramo da budemo aktuelni. Kako ide nagradno pitanje, Miki? Tako, igraj bre! Igraj bre, tada! Ajmo, nosi je! Nosi je! Ajmo, Dragane! Pa, Dragane! Nije mala i ne da se skockala, rešila da samo štrima saradnju sjajnu i dugotrajnu, a nalazi se u gornju jajnu. MP Đorđević širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese. Sabrendirano roštilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu za odrasli i dečicu i mora da probate najukusniju čajnu iz gornju jajnu. A sve to možda kupite u Leskovac, ulicu 28. mart, 100% kvalitet, nemaš kart. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu, telefonom proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060, plus usluga pečenja i brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari, ko što su jeli naši stari. MP Đorđević, telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Prerada mesa MP Đorđević u gornju jajnu. Da vidimo ko će da osvoji toster za galete, koji poklanja Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, kompjutere, električni skutera. Halo, dobar dan. Dobar dan. O, vaše ime? Jelena ovde. Jelena? Da. Odakle? Da li mogu da probam? Jelena iz Niša. Iz Niša. Ajmo, Jelena. Nije li moj Dragane što me zaboravlja? Nije, ali zovi to opet Jelena, slobodno. Maži, utvari. Maži, pozdrav. 257122, pozivni za Niš 018, dakle, veliko interesovanje, kao za utakmice. Tako, igraj bre! Igraj bre tada! Ajmo, nosi je! Nosi je! Ajmo, Dragane! Pa, Dragane! Da, iskoristim priliku, pozdravim majstora, posebno pozdrav za jednog majstora sa golemom bata Bojana Bokija. On inače postavlja solarni bojleri a ra, i hidro radovi radi i on ima više omiljene pesme na YouTube, pozdravim njegovog sina Nikolu Nicu. A, da vidimo ko će da osvoji toster za galete. Halo, dobar dan. Dobar dan. O, vaše ime? Svetlana. Odakle? Iz Pirota. Iz Pirota. Da. Ajmo, Svetlana.
Kako? Ajmo da čujemo na šta vas asocira, na koju da pesmu. Da nije od Jasne. Od Jasne, koja pesma? Igre, igre. Nema više igre, gotovo, završili su oni se igre, tako. Nije to Svetlana, zovi to opet slobodno. Važi 257122, pozivnica Niš 018, dakle, veliko interesovanje. Eto, šta je futbal? Ajmo limeni, da čujemo limenog. Tako, igraj bre sada! Ajmo nosi je! Ajmo Dragane! Pa Dragane! Ja se sećam u mladosti i kasnije kad sam išao na utakmice, najgore je kad ono publika, kad ti neko da mu for, pošalje mu loptu napred, a publika kad krene, idi, a on da ima raketu dupe ne može stigne, ali nema to, idi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Una iz Niša. A pa danas se film, mnogo ženske javljuju, to je interesantno, svi gledate futbol. Tako je. Pa normalno. Da li je pesma Požuri Dragane? Požuri Dragane nije. Una, zovite opet slobodno. Dakle, ima veze, sada odmah da vam kažem, da ima veze sa Dragane, a vi ćete sada googlate i da prodaje i ko prvi pronađe odgovarajuću pesmu, jer ide uz ovo naše ispadanje sa evropskog prvenstva. Kaže, lepo ste ispali na ona slika, fino, ima komentari mnogo. Narod opet pretvara to u šalu i sve. Međutim, što se kaže, većinu je Jović nasikirao kada dao najgol, kao jao, mora se mučimo još jednu utakmicu da gledamo. Ali dobro, bit će bolje, doći će nove, mlade snage, nema bez mladosti, nema ništa. Doduše ne bez starca, ne. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Marko. Odakle? Iz Gadžin Hana. Iz Gadžin Hag. Da. Marko, da li ste vi pratili futbolsko ovo i pratite futbolsko prve? Pa nisam nešto mnogo, ali... Ne mnogo upućen nešto. Upućen sam malo. Jeste gledali našu reprezentaciju? Jes. Jeste uživali u futbolu? Da, naravno. Pa normalno, pa eto. A ne, se sad samo da se nerviramo. Nema potrebe, ali tako, Marko? Tako je. Zato slušamo cirkus, pa se raspoložimo svi. Da. Pa normalno. Marko, šta vi mislite? Koja pesma je u pitanju? Da nije pesma Povedi Dragane. Nije. Zovite opet, Marko, slobodno. Va. 257-122, a ja mislim da vreme za jednu pesmu, jednu lepu pesmu, Boban Zdravković, naš Bokiša, a... Toko je velika nagradna igra, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, kompjutera i električnih skutera, poklanja toster za galete, brand Raf, vrednost 3000 dinara. Vi samo treba da kažete na koju pesmu vas asocira ovo što ćete da čujete. Slušajte pazljivo. Igraj bre sada! Ajmo nosi je! Ajmo Dragane! Pa Dragane! 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Aco iz Pukovac. Aco iz Pukovac. Ajmo, Aco. Da nije Viki večera. Nije, Aco. Zovite opet slobodno. Nije. 257-122, pozivni za Niš 018. Ja da pogodimo, vi ćete da izguglate ono što treba da izguglate. Ja se nadam. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik, elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill, restoran izobilje i bas vesa roštilja. A šta je specijalitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus dinstana tiletinov, četina, sve ispod sače, bez koske, čista krtinka, pa divljač, pa najbolje ovčak kobasica u gradu, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik, odloženo plaćanje na 6 meseci, plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja.
može za Parastosi. Dođite i dogovorite se s Gorana, Acu i Seka Sanju. Znaju ni šta je ne manje. Telefon 065 47 87 257 i akcija. Svaki dan gotov ručak domaći jela za samo 150 dinara. A u utorak i petak praseće pečenje samo 1500 dinara. Dakle, utorak i petak praseće pečenje samo 1500 dinara. Telefon 065 47 87 257 i da pozdravim kuvarice, Slađu, Snežu i Slavicu i najkelnera, profesora za dualno obrazovanje, Drmr Vatagradeta. Da vidimo ko će da osvoji toster za galete. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Joca iz Prokuplja. Joca iz Prokuplje. Joco. Bilo neko nevreme skoro u Prokuplju? A nije opasno. A nije, pa dobro. Da. Obično se desi pogodi tako jedan put. Da. Ovo. Joco. Da nije pesma možda Dragane moj kad odeš ti. To je bilo, ali nije. Hvala, prijatelj. Ali ima veze sa odlazak. Ima veze sa odlazak. 257122 pozivni za Niš 018. Guglate, ali nikako da pronađete, a odmah izbacuje to, nema to. Ako imate brzi internet, to odmah pogađa u centar. Da vidimo, 257122, da pozdravim, pozdrav za prelepu Mijajlicu podno Radan planinu, poseban pozdrav za Marinu, Janu i Bobana Bočka, a normalno i Ivana Cvetkovića, lovca. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Nebojša iz Niša. Nebojša iz Niša. Nebojša. Da li, na koju pesmu vas asocira? Da nije slučajno ovo Mitrogol. Mitrogol. A nema ta pesma ili ima? Pa ima, pominje se i Dragan u njemu. A pominje se Dragan u njemu? A ne, ovo je druga pesmena koja ima mnogo veze. Znači, direktno sa... Dobro, u redu je. Važi, nebe će zoviti opet slobodno. 257122, pozivni za Niš 018. Sad će pogodak u centar. Precizno. Tako, igraj bre sada! Ajmo, nosi je! Ajmo, Dragane! Pa Dragane! Ja sam ponosan na... Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Đorđe Pešić. Đorđe, odakle Đorđe? Iz Niša. Iz Niša. Ili iz Niš. Da nije pesma Snežana Đurešić, hej, hej, Dragane. Nije. Peka. Đorđe, googlajte dalje. 257122. Ovo je pesma iz, da kažem i ki godinu. Da kažemo go. Iz 1991. Tako piše tamo se, da li je tačno tad, ne znam. Volite lepo, unikatno, a ne svakakvo, da niko nema isto takvo, da bude šik. E, tu je za vas artik. Namještaj proizveden isključivo od plemeniti materijali, kao prvo, od trešnjevo i orahovo drvo, pa bronza i pozlata, najfiniji mebel, a ima i za oni koji se ložu na kožu. Artik, vrhunski unikatni namještaj, dizajn Jocić, telefon 066-339-639. Najvažnije je biti originalan, a oni to jesu, znaj. Artik, vrhunski unikatni nameštaj, dizajn Jocić, telefon 066-339-639. Artik. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Svetlana opet. Da. Ajmo, Svetlana. Da nije od Maje Nikolić, Dragane. Nije, dobro. Svetlana. Hvala. Imate još jedan put pravo da se uključite. Tri puta ima pravo svak. 257122, pozivni za Niš 018. Dakle, toster za galete poklanja Home Center Vera. Vi samo treba da gledate na koju pesmu vas asocira ovo što ćete i što ste čuli već, a i čućete, možete da čujete. Halo, dobar dan. Dobar dan, šefe. Vaše ime? Gde si, bre? Vaše ime? Gde si, bre? Jel se zovete gde si, bre? Kako si?
Gotovo. Gotovo. Nagradna igra. Nagradna igra traje, evo sad ću pogledam. Sat i 35 minuta. Ljudi se javljaju da pogode, da osvoje nagradu, toster za galete, a drugi pod možda da pričamo, ali sad da pričamo kak sam, šta sam, te si, da bio li si na pijac, nisi li bio i ostalo. 257-122, gubimo vreme, a vreme je novac, fudbal, koji donosi mnogo pare, doduše neki ne žive od njega. Evo, Miki, kako bre ne živim, čekam utakmice, bre, kako... Živim, bre, za dobar fudbal, ne sad za svašta, jel. Evo, slušajte pravo čoveka koji obožava, koji voli fudbal, slušajte ga. Tako, igraj, bre, sada! Ajmo, nosi je! Ajmo, Dragane! Pa, Dragane! Tu, osjećate ljubav, halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Rakić Vlado. Vlado Rakić. Da, Korman kod Aleksinu. Vlado, da čujemo odgovor. Na koju pesmu nas asocira ovo? Ne znam ko pela, ali mogu da ja pelam. Da čujem. Dragane, Dragane, uvek si mi vjeran bio, gde si sada naumio, ajde more kući dolazi. A kako se zove pesma? Pa ne znam, znam samo taj... Da tako ide tekst. Da, da. E, pa sad mi tražimo naslov te pesme, originalne pesme koja je evo kod mene zapisana kao odgovor. Da li znate ko peva, muško, žensko? Žensko peva. Žensko peva, jeste, žensko peva. Dragane, uvek si mi veran bio, gde si sada naumio, ajde more kući dolazi. Pa nije, našli smo je. Ko peva, Miki? Jelena Vučković peva. I kako se zove, Miki? Dragane. Nije ta, Vlado, potražite još malo. Po internetu će da nađete sigurno. Nemam internet, ja. A vi posao... Internet mi je u glavi, još kad sam čuo Nadicu, taj najljepši osmeh Bela Mija, imao sam želju da se javim, ja sam se javljao ranije puno puta. Eto, Nadica je najljepši osmeh Bela Mija, tačno. Najljepši osmeh Bela Mija radija. Tako je. Vlado, zovite opet, zaslužili ste nagradu, stvarno. Ja bi vam pomogao, ali... Ajde da vam pomognem, Dragane. Ne, Dragane, Vlado. A nije više na vezi. Dragane, sve Dragane, Dragane, da ću sve da... Nijedan Dragan da se... Ne, zvao jedan Dragan, da bome. Da vidimo ko će da osvoji toster za galete. Poklanja Home Center Vera. Ajmo da vidimo. Tu smo, blizu. Vrućko. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. E, vaše ime? Miroslav. Miroslave, odzvanjam tamo u pozadinu, utišajte radio. Evo ide kolega. Ajde, ne kolega, utiša. Jel utišao? Evo utišao je. E, dobro. Miroslave, na koju pesmu? Da čujem. Pa da nije Boban Zdravković, Bobane? Nije, Miroslave. Zovite opet slobodno. A... Ja pomogu, 1991. tako piše, u pesmi se pominje Dragane, ali Dragane je treća reč. Dakle, ispred idu dve reči koje bi svi posle onih divnih utakmica reprezentacije rekli, izgovorili. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Vaše ime? Miće iz Leskovaca. Miće iz Leskovac. Jeste iz Leskovac. Mićo, da čujem. Tri reči, nikad više Dragane. Bravo, Mićo, ko peva? Petra Bajraktarević, tako 91. Je. Godina. Tako je, Mićo, nikad više Dragane. E, pa to je ta. Tako nam je rečeno. Još odranije. Ime i prezime. E, ja sam opet i se javljam, Hadži Miodrag protiv. A, dobro. Hadži Miodrag. Protić.
Adresa? 9 Jugovića 2G. 9 Jugovića 2G. Leskovac. Ostajem na vezi. Da bome, zbog broja mobilnog telefona. Važi, tako je. Živio, a, zdravo, ostavite na vezu, ja samo da potravim svi u Šraf Šopu Pirot, ide pesma. Mnogo lepa pesma. A da potravim i Danijelu i Bobana u Beč. I eto, završena velika nagradna igra, Home Center Vera, Žaklina Jovanović, ulica Nikole Tesla 8/3 Zemun, dobila je toster za krofnice, a toster za galete dobio Hadži Miodrag Protić iz Leskovac. Pa srećno i da koristite to stalno. A imamo nekoga? Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Opet ovaj Dragan iz Tešice. Iz Tešice, Dragan. Dragane. Jeste. Kažite, Dragane. Hteo sam malo da se nasmejem, da se svi nasmejemo na račun mog imena. Dragan, jer posle Sokola i Zvezdana, ja mislim da je Dragan najčešće konjsko ime. Konjsko ime. Znate li neku seriju na RTS-u u poslednje vreme koja je imala nekog konja u seriji, a da se nije... A da se nije zvao Dragan. E pa sad, ono jeste to, svi pričaju, međutim, a i vrlo je često, a i lepo ime, Dragan. Lepo, Dragan. Pa jeste, kako nije. A i Dragana posebno, to je moje omiljeno ime. Jeste, slažem se. A evo ga, slaže se ovaj konj. Imamo jednu želju, imamo jedno lepo dešavanje u komšinici. Da čujem. Komšija ženi dva sina danas. Dva, odjedanput? Odjedanput. A nisu blizanci? Nisu blizanci. E, pa to je lepo. Blizanci, pa bih želeo ako možete... Kako se porodica preziva? Za Jovanović. Za Jovanoviće, e. Jeste, i želeo bih jednu pesmu da pustite. Pustit ćemo posle dva za srećne mladence. Jeste, veseli se kućni domaćine. Dogovoreno. Važi, hvala vam puno. Živi bili, nema problema, pozdrav. Bravo. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niša, Bogom i komšiluk, ostali jer nudi isključivo originali. Original GMGM. Vaš je samo da im se s telefona obratiti ili da direktnu radnju svratiti, to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je takođe original 018-250-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Bal je bal, a original je original. Original GM plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš, keš i dobiješ. Plus, specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. GM. Halo, dobar dan. Dobar dan. O, Gose Marjanoviću. Da li ste bili blizu odgovora na ovo pitanje? Pa nisam mogao da se javim, ona žena prava mi uzi nagradu, šta da radim? A to ste znali? Znao sam. Od jednog vola jedna koža? Jedna koža. Pa da ne može. Pa dobro, sreća drugi put. Gosa Marjanović, tamo imamo vreme za jednu pesmicu, ako ima pesma. Imam pesmicu, imam ja, to sam... Da nije za futbaleri? Neću za futbol. To je Bora Čorba otpevao, no. On odite ne, se futbol. Neću od njih, ja ću pesmicu iz mog kraja da si da pišem. Ono, ja ranije sam ti prišao da smo imali negde oko 16-17 svirača u selo, sad nema ni jedan. A sam njima, eto, jedan sad pesmicu. Ima svirač iz onu robotu, ali to znam koliko. da, baš o njima malo da... Ajde da čujem. I gde stavio naočare? Naočare, a on ne na glavu. Na glavu. On ne na glavu. Kaže, a gde ste svi drugari, gde ste sada naši, kusi izgubiše naši harmonikaši. Da zasvirate svi ste znali, nadu životu ste nam dali. Nedeljom se kolo vilo i lepo nam je tada bilo. Da zaigramo smo znali, za Đurđevdan smo zapevali, kola vođa sa maramce u ruke, kolo vodi bez mnogo muke.
a mali sa leva ritam mu daje, da kolovođom umor ne priznaje. Gde su sada svirači, gde su sad i ćemane, kad se kolo vije, niko ne da stane. Sada više nema ni svirača, ni igrača, nema više pesme, nema više ono što beše. Eto, to je to. Nema više. I ovo jedan bit, ako može, sam na brzaku. Ajde. Pop posiduje neko selo i zove predsjednika sela. Dođite, jedan magarac na sred puta mrtav, da ne stvori neki problem. Pa kaže, jesi mu opeo, opeo. Pa neću da obavestim prvo njegovu porodicu, pa onda ću početi da mu opeva. Živ bio, Goze Marijanoviću. Pozdrav! I samo da kažem, mi smo ponosni na naše fudbale. Rade vas kolove, daju vama golove, joj, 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 joj. Rade vas kolove, daju vama golove, joj, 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 joj. I mic po mic, ili što bi rekli Vesnajke, Radodajke, Starlete, Gumenjajke, dole pokošene i orošene i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic, prepun fink voze zladi. Dođemo do kraja ovu emisiju, a da bi cirkus mogao da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Samo da kažem, firme ove, FSS, Futbalski savjez, FSS, Futbalski savjez Srbije. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak nevinik i akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara, a utorak i petak praseće pečenje samo 1500 dinara kilo. Dakle, praseće pečenje utorak i petak 1500 dinara kilo. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u banetu, u vreću, Bane Komercu Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, od utakmice gledanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, da svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana, lele, u Leskovac preko put nov stadion i kod šop Đokića, a najvažnije je biti originalan, a oni to jesu, znaj, Artik. Vrhunski unikatni nameštaj. Dizajn Jocić. Braća suptilni milicajci, sestre puptilne milicajke. Radar efendi, radar hanume, čak i kamermani. Što rekao deda Stavra Ciceron? Ko se oslanja na kramponi, dobro se oslonio. Osim Piksija, on ne živi od to. Potpuno bezbolno hiruški uklanjuju sve živo. Mladeži, bradavice, urasti nokti, masno tkivo. Poliklinika VS u Niš. Svi pravi gurmani odme ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazda novica sa dva sina. Nemoj da vaćet kavara, najbolja je Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Buši i seku tačnu dlaku. Mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Dijamant. Vredi da se uštedi, neka deo svetlosti uđe u vaš dom. Svi vole da imaju sigurna i lepa ulazna vrata, Neli. E pa majstori, ima za vas najbolji, najlepši alu i PVC paneli. Star alu PVC u Leskovac. Ako želite da imate gurmansku uspomenu trajnu, svratite u etno kafanu. Dušanov konak u Tonju Jajnu. Braće dimljene Srbi, sestre dimljene Srpke, sunčani kvartani vlanu džajmeru. Što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno. Moj beli druže, plala mio. Imam poruku za svi naši fuzbaleri za kondinciju. Svi da idu u teretani i da ga jedan na drugog dizaju. Širme od cvljela lese da smesni proizvodi napunite kese prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjuter, električni skutera. Među prodavnice nameštaja Najhit, Salon Tits, Uleskovac, sa restoran i samoperionicu za kola. Najljepši pleteni čemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063-467-707, postoje šumske vile, a ovaj čisto domaća nije strana i zove se Vila Jana, u veliku kopasnicu, 4 km star autoput, verujte mi, raj za odmor i rekreaciju. Društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku ili na tutci. On ima najlepšu totku. I
odavno smo postali brend u naš cirkusnem dü. Šta sam li zvuko, ko on... Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkusem plovi na regionalni radio Belami, Valovi i Talasovi. Na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gizerišemo, fontanišemo, šliskamo, podsliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, prskamo. Razprskavamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogeničamo, letlampujemo, vrničamo, šmelcemo, kurtšlusujemo, zakucujemo. Nabivamo do kraj, do kramponi. Ekser se nabiva do glavče, a što reko deda Peća zvani Freud. Ako vam neko kaže da je vaš količnik inteligencije, takozvani IQ, kao broj krampona na vaše kopačke. Samo se nasmejte ko piksi. On ne živi od toga.